Danas spremamo jedan starinski prelep kolač, kolač sa jabukama zvani Beograđanka. Prvo spremamo biskvit i za njega je potrebno da žumanca izmiksamo sa šećerom. Zatim ćemo postepeno da dodajemo ulje, a potom i mlijeko. U izmiksanu smesu prosejat ćemo kakao, a potom ćemo dodati brašno i prašak za pecivo. Kolač ćemo odnijeti da se ispeče. Za fil je potrebno da izrendamo jabuke i pomešamo ih sa cimetom, a potom ćemo u izmiksana belanca postepeno dodavati kristal šećer. U šam ćemo dodati izrendane jabuke i cimet, a potom ćemo dodati i mlevene orase. Smesu ćemo preručiti preko do pola pečenog biskvita, a zatim ćemo vratiti da se ceo kolač zapeče. Na ohlađen kolač prelićemo ganaš, a zatim ohladiti i uživati. Prijatno!